Svemu se srušilo za dan. Učesnik elite Nenad Marinković Gastos u Šiša baru razgovaraju sa Darkom Tanasijevićem. On je ovom prilikom progovorio o svom odnosu sa Anđelom Đuričić. Život mi sve kako sam i kako nisam sa Anđelom. Super mi je, ovo učešće dominiram. Ništa nismo pričali, probao sam, ona svaki dan dobijali mu nadu od mene, odneo sam i ako ne pričamo, ona je vratila Keti i da više ne radim takve stvari. Prišao sam joj isti dan, kad je ono prošlo, gledala je u svoju tačku, nije mi ni odgovorila. Ne osjećam se krivim, ali da ne bude da nisam prvi. Rekla je da je tako odgovara, rekao je Gastos. Da li želi da ubedi sebe da je to najbolje za nju, pitao je Darko. Ja sam pobrkao plan, jače smo se zbližili, počeli smo da ležimo. Ovi sa rođendana kažu da su svi gledali i dahtali, Srčan ili ne, kakve su to gluposti. Bitno je da ja nešto kažem da bi oni imali šta da pokažu. Pričao sam s ljudima okolo, sa Karićem, ja bih to rekao i ništa ne bih uradio.